Poslednjeg radnog dana u nedelji posvećenoj najmlađima tradicionalno je održana šeširijada u vrtiću Radost u naselju Banovci Dunav. U okviru ove manifestacije organizovana je poseta osnovnoj školi Simeona Radnicki, izložba kućnih ljubimaca kao i radionice posvećene pravima dece. Dečja nedelja je nešto što nam se dešava svake godine, međutim ono što se mi trudimo jeste da ta dečja nedelja i sve ono što hoćemo da obeležimo i na čemu stavljamo akcenat u tokove nedelje, da bude svaki dan za decu. Dakle, mi pričamo o dečjim pravima, u tom smislu da se upoznamo šta su dečje potrebe. Neki roditelji malo oko tih dečjih prava, jel nije nam sve jasno, nama odraslima, zna da bude nejasno, ali mi u stvari, ističući dečja prava, u stvari hoćemo da budemo osetljivi, da postanemo osetljivi na to šta su dečje potrebe, da to imamo svaki dan u vidu. Ružno vreme je sprečilo mališane da prošetuju sa raznolikim šeširima u dvorištu vrtića, pa su tako svoju maštovitost pokazali u prostorijama predškolske ustanove. Ova evo šeširijada kao posebna manifestacija, negde kažem najčešće u okviru nedelje deteta, manifestacija gde naša deca zajedno sa roditeljima i sa svojim vaspitačima na vrlo maštovit i kreativan način prave ove divne, kao što vidite, šešire, najviše od prirodnih materijala, gde smo, čini mi se, i poznati po tome da imamo svojevrsni jedan ovako maskembal, odnosno šeširijadu kao vrstu neke modne revije. Osmisi na dečijim licima pokazali su kako mališani koriste svaku priliku da ispolje svoju kreativnost i da se dobro zabave. A ko ti je pravio taj šešir? Mama. Šta si radio ti? Sekao i ništa drugo. I ko ti je pravio taj lepi šešir? Mama. Jesi joj pomagao ti nešto? Da. Šta si ti radio? Igrala sam se sa automobilima. Baba Ana mi je napravila taj šešir, a mama mi je ukrasila. Ko ti je pravio taj lepi šešir? Mama na poslu. Jesi ti je pomagala? Da. Dečija nedelja se tradicionalno obeležava svuda u svetu, a u Srbiji je to prve nedelje u oktobru. Cilj je skretanje pažnje javnosti na decu, njihova prava i potrebe u porodici, društvu i lokalnoj zajednici.